dobra. Morat ćeš malo više očvrstati. Hej, dečki. Hej, Em. Velika je rasprodaja. O, da. Hajde. Samo idi, Em. Naporno si radila. Možemo nastaviti kasnije. Može. Tvoja misija, Krinotaure, je da ljudima pokažeš patnju kako još nisu iskusili. Kada ih pogodi moja prašina, ješe sve čega se dokopaju. Pogodi njegova prašina. Što će napraviti? Pljuvanje toksične prašine je njegov jedinstven napad. To će prouzročiti da ljudi